Да, когда дойдет финал, а потом... Все как более в игре. Конечно. Вот так в игре я была. Да. А, я не знаю. Луку, сада да заврши борба, па ћу да послати. Лука, може? Да, гляди по самим бужаницу. Може. Игорец је крипович. Он је јачи, он је јачи. Božda nas ukrije. Sam da nije hladno, bilo bi savršeno. Meni od te kuška sam to bolesna bila, pa sam cijeli ovaj tjedan u biti nisam preležala. No, ja spočela ovdje moram raditi. I onda vučem cijelo vrijeme. Da, da. Se onak me, znači, tako organizam iscrpio. Diplo laufa. Da, da. To me malo, onak. Da treba sad doći. Sad će svaki vikend biti nešto, tako da, ono, učem u ritam brzo. Ma to, da. Ne, mene, pa daži nisam bila ni na seminaru koji še imam, samo totalno me slomila, sve je doma. Svi su bolestni. Krv iz nosa mu ide. Jel ide? Ana! Doktor! Krv iz nosa. Doktor! To neko budalca bilo ili... Nemam pojma. Ali moguće... Ako još ništa nije skočilo... To je na početku... To je od prije, nije to sad od zadnje. Ali imaju neki tim samo... Da, samo. Mogla sam mu ja dat tampon, šta je? Da ustaviš, špagica da vidim. Možeš pao sa stolice. Da, vidjela sam. Pa panj kad se nije tio mačno. Da, da. On se zasijeo je baš dobro.
Ja onak vidim krajičku moka u borbi. Samo noge uzradi. Da, ne mogu pogledat skroz, jel ono. Da. Niste kopiši. Traži još vremena, jel? Mislim, doktor traži vremena još. Da, da, nema, okay. Nema ništa manje, pa... I što se tako može ići ono kiši, kiši, ne treba? Doktor, to na zahtjev doktora. Trebalo skinuti još dva boda. Ne, nego nije trebalo da to bude opomena. Užiš?